Baš ništa. Kao da pričam zidovima. Svaki put ništa traje. To je vredno. Ono, ne pričamo sad ovo što tamo. Pričamo o tvom problemu koji je evidentan. Kažeš, ne znam, meni je to problem, vidim se, ne znam. Pričamo o tvom problemu koji je evidentan. Pusti me sad, nismo došli do te teme, a možemo dođemo i do toga. Vidim, ti preskačeš neke stanice. Naravno, zato što ti hoćeš. Preskačeš neke stanice. Ako hoćeš da preskočeš stanice, možemo, to nije sporno. Ne, ako hoće. Mene navodiš na to, ja ću ti to dati. Ne, mene boli samo što ti tu što. Zuma, ja sam došao na problem koji nije rešen. Tara! Tebi puni glavu kako je to iba. Smrati, ovi normalni ljudi, ljudi koji imaju emociju, su ovako izgledaju. A ljudi koje boli kurac izgledaju ovako. Poput ova u toaletu na raju diskoteku. Ja ti pričam o problemu, nema ću ti jasno. Ja se polako mirim sa činjenicom da ti tako. Ali da mi nešto uspe u ovo, ne znam kako. Ne znam kako, gazit će nas ovde dok se dobro god smo živi. Gazit će nas i napred. Gazit će nas na svakom koraku. Svi. Molim? Pa šta ja ti kažem? Ja ti kažem naš problem koji... Objasni mi, okej, slušaj, objasni mi kako da rešimo taj problem. Ajde, ja nemam rešenja, imaš ti? Jel imaš ti? Ne možeš to da promeniš. Probala si. Više puta. Ovo da mi ne možeš. Pa da ćeš da kažeš tako? Pa si probala. Nisam što. Priče ovaj pa nema potrebe što. Kaza oboj. Dovedu do ludila oboj. Prvo dovedu tebe, a onda u tebe dođe njega. Ti se... Što je stvarno? Kako? Ma ko priča o tome? Ne, šta je to više? Zato su normalni. Ti ste. Ja sam. Šta si ti meni sve? Ako si ti nikada pomoći tebe da ću te dobiti. I ti si rekla treba da pusti, da nam ćeš da pusti. Pusti. Ne, ja mislim da pusti. Nego našto? Da nisam trebala pomoća možda. Da se lepši pokaći. Potpuno je, ja sam ti rekao, i to sam ti, nisi normalno što se ušte. Nisi normalno. Ja i ja i mislim, tvoj ulazak ovde katastrofa. Ja mislim da ne znam. Katastrofa. Katastrofa. Samo si trebala da se držiš jedna rečenica. A ne si je. Ne da plaćaš, ne gledaj. Pa nema da plaćaš, ne. Sada plaćaš, neću pričati s tobom. Plaćaš. Šta te boli? Pa i mene boli kad tako pričaš za to. I kad pričaš ovako, sažaljenje i to, i momovi. Boli me što nemaš poverenje u mene, da nemaš pojma bre u životu. Nisi svesna šta ti se dešava. Nisi svesna ti ubeđen za ti dan. Nisi svesna. Ubiš se. Mene to boli. Da li me boli?
se osjećaš kao najniku žene zana i to me boli. Svaka tvoja reč, tako ti piš. Ne interesuje me šta je bilo zadu si jedan i više kraj. Nemaš prava da ti izviš na to gotovo. To je završeno. A mi se otvoriš na ovom budućnosti pogledati. Super, sve odlično i onda se postojaš po meni. Imam pravo da te ne vedem. Ali verujem ti, daš ti da. Kako neđe mi će? Ja sam ti rekao da je prišao između jedna delimična. Najdje mi da se slačio. Danas preko da se zakonca. Šta sam ti rekao? Sigurno sam da vidim. Ja, to je se. Pa, ja sam ti rekao šta je rešenje. U rešenje je to, tako sam ti rekao. Ali šta je rešenje? Pričali smo mnogo parove, kuda mi je parove, kako je uvijek. Što ti teško opet? Što je uvijek? Što je uvijek? Rešenje da ne potuša, da ne bude uvijek. Tu. Ima želim da... Dobro to već ako se vidi na ovo. Viš ti kako ti ne slušaš? Što se pravi što ne slušaš? Ja treba slušam i kako, ali mora sam sretim svega meni ugovarali, jer mi ti previše, previše toga smo pričali. Se pričali smo o srži toga. Da, ali Marko, ne može toko što ne se i tvoje učenice. Ne mogu li se to sve? Hoću sad uvijek. Imaš potrebu šta da reći? Nima da se pravi mi da nije što je to što. Nisam dužna da koristim. Niko mi ništa zna. Kao što su oni dužni da čestiti u Uskrs, tako ti njima nisi dužna ništa. Na primjer. Thank you.
Znači, za tebe je bitno šta ja kažem, šta ti. I to je to. Izlijepit ćemo super. Čije? To je to, nažalost to je to. Šta mora neko mi kažem? Vre. Neka kažem. Ti mene možda ne kažem. Ja sam ti znaš. Ja vam ti jedno sam to građao cijelo to pisao. Kada je bilo to da, neko pisao. Sam lepo gledam da sam rekao, ti ne znam da to pisao. Ugradio sam sebi da li to je to. Ne bi to što ja kažem da je tako. Ako ja kažem nešto sjebano, ja ti znaš tam kraj reći ima težinu. Tako težinu ima reći što rekao neki peva tamo nešto. Tamo je kontradiktora nije. Ну, спекарею, как у полный ветер дуба. Hoću ovo, hoću ono, hoću nebitno. Marka hoću, Peli, Nikola, svako hoće nešto, ako hoćeš nešto, u čega si došla ovdje, bori se onda za to. Ako si došla za mene, bori se onda za mene. Pa boriš se tako što lupetaraš tu, da mu povrediš. Na bezvezan način. Moraš, Luna, kao što ja tebe imam uvek u malovosti, uvek. Ako ti mene moraš imaš uvek u malovosti, da ti stavim. I ovdje napolje, možda te ne realitati. Ja postojim. Pa mislim, onda tako i priča. Mene kao, šta si sve rekla danas. Dosta stvari sam i zaboravio, zato što mi, brate, katastrofa sam krenula da pričaš. Katastrofa. Bukvalno samo pljuješ sebe. Ne daj Bože da... Kapiraš ti? Nešto najužnije na svijetu. Najužnije da se igraš neće. Znaš ti kako mnogo ljudi. Ti daješ takve izjave da ljudi mogu da pomisle da se ti igraš moj ljudi. Razumiješ? Mislim, dobro, ajde, ja sam stari i to toliko tako. To je jako ružno. Razumiješ? Pa znam, ali da što mi je da se komu se potirali što se ne. U svom tom ludilu tom, razumiješ? Navlačiš još veći hejt na sebe. Znam da nije tako, ja to tako i apsolutno ne predstavljam. Ti predstavljam. Da se mi kažeš da si iz neke druge razloga sa mnom govorio. Samo to govorio. Jebo te naša emocija zmini, da bi ona s obje strane. Ti govoriš da ješ ljudima da pravo da misliš o tome što. Pravo je vrte na konzul od tebe, nisi to. Čopić, kako si ti prošla na rulet? No dobro, bili u plusu.